na drugačiji način. Kao što ste vidjeli, do sad smo spremali onu čarbastu baraniju, a sada pripremamo jedinstvenu, gustu, fenomenalnu baraniju. Šta nam je potrebno od sastojaka? Znači, boranija, ovdje imamo otprilike dve kesice, vratit ću se na nju da vam objasnim poslije još nešto. Imamo malo belog mesa, možete i bez mesa, pošto je jedinstveno. Jedna velika glavica crnog luka, jedna velika šarpe repa, dva manja krompira, malo kukuruza šećerca, dva čena belog luka i od začinima malo karija, malo kurkume, šta još imamo otići, biber, so. Da. I veget. Da, da. Na kraju možemo dodati malo pavlake, ali mi to sve onako u hodu napravimo, pa ćemo vam u opisu videa ostaviti tačan recept, znači tačno koliko smo čega stavili. Da ne bi pogrešilo. E sad, što se tiče ove boranije, kao što vidite, malo je drugačija. To je zato što je to naša domaća boranija iz Bašte. I ono što uradi moja mama, pa mi pokupimo od nje po neku furu, ona nabere lepo boraniju, očisti i stavi sa peršunom malo da se probari, da bude onako polukuvana. Sve to lijepo kad se ohladi stavio zamrzivač. I onda posto ne traje dugo, znači treba je bukvalno par minuta da se skuva. To je slučaj sa ovom boranijom, zato je sa peršunom. Boranije imamo otprilike kao dve kesice one, kupovne boranije. Od 500 grama, tako ti imamo? 450 da se prodaje. Pa da. Evo, mi imamo otprilike dva pakovane boranije i to bi bilo to. Ajde, počnemo da pripremimo. Prodisale smo glavicu luka i ubacile smo šargarepu i sada odmah dodajemo meso. Tako. Malo da se ukvrči. I dodajemo začine. Ovako. Suvi začin, jedna velika kašika ili dvije male. Dodamo biber, još uvijek nismo kupili onog biber. Kupit ćemo. Tako. Znači sve po ukusu. Tako. Dodajemo otprilike jednu kašičicu kurkume. Tako. I dodajemo, čekaj, ovako ćemo kari. Isto jednu kašičicu. Mi to otprilike, ali vi možete da izmerite. E sad, da se malo ovo mjesto malo onako uhvatilo, nalijemo malo vode. Opala. I ostavimo čisto malo još zamekša. Mi smo dodavali onako malko po malko vode, da se napravi skoro kao gulaš. Vidite, ovaj luk se već rastopio. Čak, lijepo smo malo kasnije dodali, pa nije, ali sad će onako da omekša. Šta radimo sad? Dodajemo krompir. Tako. I dodajemo kukuruz šećerac. To je znači star ukus, ako volite, mi stvarno volimo. Dodamo jedno dve kašike, jednu šaku. Kako, koliko volite, toliko stavite. Ali ovaj, bitno da se stavi, baš mu onako da malo neobičan ukus. To je to. I sada ćemo da dodamo ovu boraniju unutra. Sad biti malo nezgodno, ja ću morati ovako domaćinski rukama. Pošto ona smrznuta, mi nećemo odmah naliti vodu, nego ćemo ostaviti da ona otpusti i po potrebi, ako bude trebalo, znači mi ćemo doliti, dolivati onako još pomalko vode sa nadinsta. Boranija je otpustila onako podosta vode i mi smo na to dodale jedno pola čaše da to izgleda ovako. Evo, kao što vidite, čisto da taj krompir može lijepo da se ukuva unutra. Sada ćemo da poklopimo i da ostavimo jedno 50 minuta da to ključa i onda da vidimo šta smo radili dok smo stigli. Evo, kao što vidite, mi smo ostali da se to prodinste još nekih 10 minuta. I kao što smo rekli, ova boranija je već bila skoro skroz kuvana, tako da nije bilo potrebe više, ovako se rasturila. Ovo je količina tečnosti koju treba da imate za sam kraj i napravit ćemo jednu laganu zapršku belim lukom. Evo ovako, imamo ovdje ulje. Dodajemo prvo, ja ne volim da mi pregori beli luk onako da se osjeća pod zubima i zato stavim prvo brašno.
čisto malo tržite onako dok ne promeni miris da osjetite. Evo. Bijeli luk isto čisto malo da otpusti miris, da ne mora da pocrni, da pregori, da onda samo pod zubima se osjeća neko ružno. Evo. Bukvalno jedan minut. Pržimo. Ti će osjećati da već miriš. Da, divi. Uganjamo se. To bi bilo to. Ubacujemo u našu šerpu. Zaboravio. I završavamo. Zaprške ostavimo minut, dva, pošto je brašno već preprženo, ne mora puno, minut, dva. I naša boranija je gotova. Vidite kako ona je gusta, lepa, kašasta i, verujte mi na reč, mnogo ukusna. Na potpuno drugačiji način, potpuno drugačijeg ukusa i mislim da će svi vaši ukućeni obožavati. Vidimo se u narednom videu. Prijatno!